olakšavajuća okolnost je što ne živimo sa njima, naravno, ali život delimo, naša porodicu i Branka i Dragan. Mm-hmm. Dragan pogotovo. Dragan ne može da sedne, da pojede ručak, a da ga neko ne iscima, da ustane, da napravi fotografiju sa njim. Kad imaš takav primer, meni je mnogo žao zbog toga. Ja vidim da je njemu zaista teško zbog toga i da to nekada njemu ide na živci i tako dalje. On uvek ispoštuje, on uvek odradi taj deo posla. Onda nekako sam i zahvalan baš da nisam u takvoj poziciji da ne mogu baš da pojedem ručak kada me neko ne iscima ili pogotovo nju.